Trstenik se u istoriji retko asocira sa vinogradarstvom i vinarstvom. I zaista, možda su u neka davna vremena ovde druge proizvodnje bile zastupljenije, ali poslednjih decenija uzgoj vinove loze je preuzeo primat. Blago zatalasana pobrđa, klima blagotvorna za vinovu lozu, idealan broj sunčanih sati i zemljište kvalitetno za uzgoj grožđa, učinilo je da se u ovom kraju Srbije iz godine u godinu povećava broj zasada pod vinovom lozom, a gospodin Zoran Dodić iz sela Milutovac, jedan je od proizvođača koji je shvatio kakav potencijal leži u ovoj proizvodnji. Pa slušajte, to narod od navek se bavio tim sa vinogradima i ima dosta, mislim, nego što je dosta domaćinstva izumrlo i dosta je smanjeno, znaš, smanjena radna snaga, nema radna snaga, nema narod, dosta kuće se pozatvaralo, stare domaćinstva i batalili su da rade, ima dosta vinograda u prosjeku. Pa je idealna zemlja za vinograde, pa to je vinogradarsko područje. Imaju ovi drugi zasadi, voćeva, većinom su vinogradi. Pa ovde ima negde oko 3,5 hektara pod vinogradom. Parcela je cela 360, 370. 3,5 hektara je pod vinogradom. A ima i stone i vinske sorte. Stone sorte su malo skuplje, mora malo da ga udesuješ, da veraš na pijac, da trajiš kupca, da ovo, a ovo se bere redom. Prodaje se vinarijama, ali i rubinu, znači zavisi kako ispadne kupac. Lakše je vinsko nego stono, razumiješ. Mnogo je lakše. Vinova loza kao kultura voli što više sunčanih sati i više joj prija sušna nego kišovita godina. Zbog toga ove sezone nije lako bilo izboriti se sa brojnim problemima koje je kiša zadavala vinogradarima. Pa za ovo je smrt za nas kiše jer kaže da je palo 230 litara po kvadratnom metru na teritoriji Milutovca ove godine. A to je nenormalno baš. Više je palo nego 2014. Mnogo je bolja sušna godina nego kišna za sve. Za vinovu lozu je smrt kiša. Pogotovo sada, evo vidite kakva je temperatura, evo vidite sada plače malo kiša, na mokar list, to je zaraza, ne daj Bože. U šali na terenu proizvođači pričaju da su ove godine imali tek dve kiše, ali obavezno dodaju, jednom je padala 10 dana, a drugi put dve nedelje. Stoga u tefterima i glavama uzgajivača vinove loze 2023. godina zamenit će negativna sećanja koji je do sada sa sobom nosio pomen na 2014. godinu kao najtežu ikada što se tiče proizvodnje vinove loze. Pa ova godina je bila mnogo izuzetno teška, mi smo do sad imali 9 tretiranja prskanja, a na sušnu godinu bi se to prošlo sa 5 do sad. Eventualno možda još 3. A do sad, za dalje, šta će da bude, ćete da vidimo. Radili smo tretiranje na 5 dana da bi ga održali. Ipak, dobri domaćini i ljudi koji se ne predaju i u ovoj izuzetno izazovnoj godini imaće rezultate za ponos. Jedan od njih je i naš domaćin, a stanje u njegovom vinogradu govori za sebe. I po blatu i između kiša uspeo je nekako da uđe u svoj vinograd, a to veliki broj njegovih kolega nije uspeo. Ova godina je bila izuzetno teška. Bila je mnogo kišovita i mnogo je loša bila za da se održi vinograd. Mi smo nešto uradili i po lošem vremenu i po kiši i sve. Uspeli smo da smo ga doterali u neku normalu. Za sad je dobro. Vidite i sami kakvi su grozdovi. Znači nema kvara, nema ništa. Nadamo se da će da ga izdržimo do kraja, da ga doteramo do berbe da bude dobro. Gospodin Dodić bavi se uzgojem i vinskih i stonih sorti. Sve što proizvede plasira u lokalu, bilo na tržnicama širom Trstenika i Kruševca ili lokalnim vinarima. Gledajući kako mu čokoti izgledaju posle prolećnih kiša, bit će velikog posla i prilikom berbe, a prinos, kako nam je i sam rekao, obećava. Sada sledi malo lakši deo proizvodnog ciklusa. Uglavnom leti nema velike bojazni od udara bolesti, pa nam se čini da gospodin Dodić 2023. godinu možda i neće pamtiti toliko po lošem, kao njegove kolege, koliko po činjenici da pravi izbor preparata i upornost u radu može da donese ogromne benefite i u najtežim godinama. Evo vidite šta nema, pogledajte, snimite grođe, super, grozdovi su dobri, nema trul, nema propadanja, nema ništa, nema plamenjače. Za sad, a dalje će da vidimo. Mislim da smo izgurali za ovu godinu. Solidan je rođ, a mislim da ima količina dobra i da će dobro da bude do kraja. Sad će da vidimo kako će da do jeseni da se održi. Da ne budu neki nevreme i to, da stigne do berbe pa ćemo lako.